A ne bre, nisam, čekaj. La, ali imam ovo, nisam znao legende, čekaj vi. Bear challenge, može. Ajmo je. Nešto si pogrešio, teo si nekom napišeš nešto za SnowRunner, a? Ajmo, sine, jevi ga. Tako, sine. Oj, Luigi, care, kupi nam cigare, jevi ga. Letemo sa skapicu. Tako je, sine, kita, cveće, legende i to poglema. E, kurci jebi ga. Ma, skupit ću te baćiti na nama. Čekaj da skupimo lepo sve, o kurac nek ide jebi ga. Tako, sine. Ne, ne uze ovo. Evo, kurc. Da, da, provalio sam te, moj batacova. Dobar, bitno sam ja uzeo ovaj cvjeteć, klić i perade tlić. U legenda už dnes se pine malo vodica. Kako mi promakoš ovaj nivoj upičao.